Dobrodošli u još jednu epizodu Ozbiljnih stručnjaka. Ja sam Soda, sa mnom je Zdravko. Mi danas imamo jednog zanimljivog gosta, po struci sociolog, ali osim toga potomak jednog čoveka, kako da kaže, čoveka jugoslovenskog heroja Radeta Končara. Jeste, jeste. To Koturović, je li tako? Jeste, jeste. Ja sam, kad me neko pita na ulici, ja kažem jeste, ja sam potomak. Oni kažu svaka čast i super. Imaš još nešto kaže sebi, rekao, pa ovo ostalo nije toliko zanimljivo. Je li to tačno? Koji deo? Rade Končar. Jeste, jeste, evo, ne znam da li smijem da otkrivam ovo. Sad će ljudi da mi se javljaju ono, u inbox i to. Jeste, jeste, ja sam direktan potomak, ono, pradede Rade Končar. A čekaj, jel si deda zvao Rade Končar? Rade Končar je pradeda bio. A njegov sin? Isto Rade Končar. To, to, to. Da, da, ja sam treći Rade. Aha. Preskočila jednu generaciju, to su moja mama i tetka, znači nisu mogli da se zovu Rade. Mogu su Rada. Logično, a Rada je malo bilo tad, nije vjerojatno bilo popularno. Da. Tako da sam ja treći Rade, ono. Tako da je to, po ženskoj liniji, ali... Da, da. Nisi bravar po struci, ali... Pa nisam, ali mogu da pogledam. Šta je, znam, ako su ove obične, ono, da. Da, u stvari, dobro, pradeda je bio zapravo po struci kao elektro... Ne znam kako se zove to tačno po toj klasifikaciji, ali je radio u elektroindustriji Siemens, tadašnjoj, koja je sada Končar. Mislim, nakon rata je postala Končar. Tako da, to, ono, oko elektrike... A se razumeš u liftove? Dosta, dosta, da. Znači, to. Znam sigurno, dakle, znam sljedeće, kad uđem, znam da pritisnem dugme. Držim vrata uvek. Za znači, svaki to. Slučaj nogom. Da, da, i mi imamo situaciju, pošto kod nas u zgradi na Novom Beogradu, pošto nekad ne rade vrata, i onda ovako otvoriš jednu stranu vrata i onda gore imaš ovako jedno dugmence koje držiš. Koje radi na klik-klak, a ne dugmence. Ne, ovako držiš i ovako se voziš i moraš da držiš to. I onda ako si na višim spratu malo duže držiš, tako da... To dobro, dosta znam, znači to je dosta dobro znam za rame. Ono, dosta je dobro za rame, jedino je zezno to ako hoćeš sa druge strane, onda moraš se okreneš na opačke da držiš, znači ovako bi neko... Dobro, eto, pa ja ne bi znao to, ja bi išao peške. Da, da, pa zato što nisi, mislim, potomak. U direktno je. To se genima prenosi. Da, inače bi sigurno znao i mnogo više, ali dobro, sad neću da okrenem sve zato što mi je to zanat. Da, da, pa je normalno. Normalno, Ali osjećam da te nismo dovoljno najavili šta sve, čime se sve ti baviš. Pored svega toga, znači, vodiš stranicu Jugo Wave koja je šta sve, ajde već. Da, mislim, evo odmah, trebao sam da kažem da samo ja to radim, to bi baš bila dobra fora, ali to nije istina. Dakle, radimo nas trojica, moja dva velika brata i prijatelja, znači, šalim se, sada smo veći prijatelji, dakle, tako je počelo, tako što su ta dva momka, super momka, pokrenula stranicu, Jugo Wave. Aha. Ti nisi čak ni pokrenuo stranicu? Ne. Ne, odmah, evo da budemo pošteni. Ja sam se priključio. Aha. Mene su oni rekli, dobar si, dečko, možeš da radiš sa nama. Aha, ja sam bio aha. skroman i nenemetljiv, slao sam svoje radove neke i tako je počelo. Koje radove, kako si to? Pa, u principu krenula je priča tako što je cijela ta estetika bila zanimljiva tada. Vaporwave i ono estetik je bilo dosta ono kao koncept zanimljiv ono, u Americi već negde 2014. 2015. Kod nas je to došlo naravno koji sve što dolazi sa zapada malo kasnije. I ono, ljudi su prosto prepoznavali to kao nešto zanimljivo, ono sad ne znam, za ljude koji možda nisu toliko upućeni, to je ta neka estetika 80-ih godina, ono VHS kasete, upotreba ljubičaste, zelene, crvene, roze boje, ono, neon. I dobro, sad tu su različiti žanrovi u okviru toga, ali ajde kažemo, to je ta neka estetika zanimljiva, koje smo sasvim slučajno oni i ja i sigurno još gomila ljudi počela da radi, ono da se zeza iz hobija u Photoshopu. I ništa, oni su to pokrenuli, a mislim, iskreno, i svi smo zajedno mislili da je to nešto što odlazeće, dakle, da neće to biti takav hit, da bi se ispostavilo kad je Cobi uzeo da radi traku i kad je uzeo da radi ono, spotove na taj fazon i sad praktično svi takve spotove u toj estetici, jako je postao popularan žanr. Ali i onda smo mi krenuli, ja sam bio fazonom, a nema od toga ništa, ja malo zezam se za sebe, ali kao nema sad ti tu nešto da kačiš negdje radu, i oni kako pokrenuli stranicu Jugo Wave, ja kao super, razumeš, i slavo nekog Tita, naravno, tako je počelo, neki Tito mlad, Tito, brate, hipster sa naočarima, ono, Mac Shot, brate, ono, iz zatvora, da. Sa cvikerima, kao da je došao iz ono 2018. I eto, tako krenulo, oni kao slavo radovi, oni kao super si, i onda smo tako krenuli, i eto.
šakamo to. E, kad smo tu kod Tita, vratit ćemo se posebno na Jugovevi. Šta misliš da je fora sa Titom, što je onako imao neki čudan akcenat? Su ga stvarno zamenili? Pa ne, to je sve zajedno. Znači, on ima i brata blizanca, ima i zamenili su ga na jednoj operaciji, on je i Rus, to, i to. Nemac. I ono... A prvo je bio Nemac kad je išao u Rusiju pa se taj, posle vratio posle, kao Rus. Znači, prvo je Nemac iz Rusije, pa je Rus iz, Rus iz Nemačke. Ima tu svašta, znači i sve je istina praktično, ono, u principu, toko da... Šta znam, ono... A akcenat to je da zbuni. Da. Šta sad ti, moraš da imaš karakterističa, šta ovako, ako pričaš normalno, ono, nisi zanimljiv, ovako, ako imaš neku foricu, onda te ljudi bolje slušaju, to je to. Tako da mislim da je to nastup. E, a skoro sam gledao neki njegov govor, iza njega stoji Ranković i još neki lik, a sad baš sam primetio kako u sportu svi ovi treneri kad pričaju sa drugim trenerima ili sa igračima, kao se nešto pokrivaju usta, kao da im neko ne čita, aha. Ono, ovi ladno, brate, ovi drži govor, ovi iza pričaju, ma, pričaju. I uopšte nisu pomislili da može neko da ih gleda i da im čita s usana. Ma jok. Pa možda to tad nije. To je drugo. Oni šta? Znaju šta pričaju, oni pričaju o šiframa. To ti je, razumeš, on već priča o šiframa. Ti misliš šta je on priča, razumeš o vremenu, a u stvari se dogovara. Znači, to su sve porice, znači, to su prekaljeni. Da, misliš da je to, znači, samo su ljudi znali Leka bolje da pričaju. Leka prekaljeni, znači, zna on sve, ono, to je... Tako da, ja za Tita, dobro, mislim, stvarno je bilo priča ono tipa da je on stvarno iz Kumrovca i to, ali da je akcenat pokupio u Rusiji, da je to sve zajedno kao izmešalo u neki njegov specifičan izgovor, ali iskreno. Aha, on je kao ovi gastarbajteri kad odu u Nemačku pa onda, kažu Ojro. Ali iskreno, da ti pravo kažem, čak i nije ni toliko bit. Kao da je bit. Da, dobro, dobro. Nije bitno odakle smo, bitno je gde smo. Svi smo došli. Da, svi smo došli. A, dobro, evo rekao sam da će se vratimo na Jugovej. Znači, da. Osim stranice, vi pravite i žurke, imate emisiju na radioaparatu. Na radioaparatu, da. Pa da, razmahali smo se svuda. Da, prvo je krenulo to sa stranicom, onda krenula žurka. I, i to je onako ljudima zanimljivo. Mislim, kapiram da im je zanimljivo. Puštaju se... Zanimljivo je to što se pušta malo neka muzika koja nije možda toliko ono, uobičajena za žurke. Mm-hmm. Znači, jeste da su to 80-te mahom na ovim prostorima, ali ne ide ono kao, ne znam, od novih fosila do Azre i ne znam šta, mm-hmm. nego više ide ono synth, znači synthesizeri mm-hmm. i to nešto što je malo manje bilo i tada popularno i danas i onda ljudi ono kad dođu zapravo i čuju nešto novo i zanimljivo, a to je dosta ono za džusku dobro. Mm-hmm. Tako da normalno pušta se svašta, dođite pa vidite ako bude bilo moguće ja zbog bio, korone. Ja mislim, u stvari mislim da sam bio. Nisam te vidio, nisi mi se javio. Da, pa nisu se znali. Kao tako malo ljudi ima na žurkama, pa da znaš svakoga. Kao domaćin, zvote, sedite. A ti ispred. Da, ima dosta ljudi da ne pomisle, znači dođe sigurno ono dosta ljudi doći. Nećemo sad da otkrivamo koliko, ali dođe dosta. Sad kad je korona ne može toliko, ali... A otkud, šta misliš, otkud ta, ne pomama možda, otkud interesovanje toliko za neki taj stil iz 80-ih i to, mislim ja da, sam 92. godišnje. Pa znaš kako, kažu, moda se vraća uvek. Znaš šta je fora cijela, ja mislim, što su generacije koje su sad tu negde nosioci nekih moda i to su ti te neke generacije koje su se rađale od 80-ih, ajde kažemo milenijalci uslovno. Da. Znači od 80-ih pa ono do 2000-ih i njima je to zapravo iz detinjstva. I onda je to nostalgija, zato što cijela estetika Vaporwave je zapravo u velikoj meri povezana sa nostalgijom. Mm-hmm. I ono kao, mislim, meni prvo mi je to 90-te, znaš kao mračne 90-te, mm-hmm. kao sve mi je ta cijela estetika bila mučna do nekog trenutka, znaš ono, to mm-hmm. život je bilo u glavi, ono stalno ti pričaju, znaš, teško je, dobro je to sve. I, ali onda kako to prođe vreme... Koji ste godište? 91. Da, no, dobro, tu smo. Tu smo, znaš, mi smo ti ono nosioci Vaporwave-a zapravo. I onda kad dođeš u neke godine, onda ti to postane zanimljivo. Jednom pa tim, da, to prisjećaš. Ti je kao ono, da, ti si klinac. To je zanimljivo meni kako svi ti to kao rano 80. godište, da. Ne znam, ti koji su odrastali 90-ih. Mrze, na primjer, Cecu, znaš, i Ceca im predstavlja ono najveće moguće zlo. Da. A opet meni, ja bi ga nekako, meni kad čujem Cecu, drago mi je. Tebi Milo, kad vidiš ti Grića. Bio sam klinac, ništa, ja nisam tu znao, bio sam klinac, tu na TV-u išla ta muzika, ja bi ga, znaš, ono, nisi mogao zaobiđeš. I onda kao meni to kad čujem nekako mi vraća neko ono, znaš. Neko lepo sećanje, da. A u njihovom kontekstu je kao Ceca. Pa da.
E, a sad imao sam to zapažanje, imao sam pitanje, jedno, s obzirom da si sociolog, možeš da nam objasniš te razlike u generacijama, nikad nisam uspeo to, aha, šta su sad ono, ti neki stereotipi i za koje generacije su milenijalci, okay, šta su sad z generacija da, da, i to. Dobro, uf, dobro je da imam sreću da... Ja sam gledao Dragon, mislim, znam za Dragon Ball Z. Jeste, Dragon Ball Z, pa da, to je sve počelo. Pa da. Jer svi smo gledali to i onda, što je to dobio dobar crtač. A dobro, ajde da ne skačemo. Pa da, u principu, kao, ajde kažemo da je to uslovno rečeno sociološka neka kategorija, dakle, generacije. Jeste, možda sam pogrešio. Jeste, jeste, mislim, pre svega bi neko ko se bavi sociologijom kao rekao, a ja ću se bavim sad kao generacijama. Pa da, to je dosta zanimljivo, da ti negde na nekih 10 do 15 godina, ajde tako kažemo, je neki razmak, se kategorizuju neke kao generacije. I onda, ajde sad, mislim, ti imaš tu kao možda gledaš i neke 30-te, 1930-te, verovatno, ali najčešće to počinje ne do 60-ih. Mislim, sad ono danas što se gleda, znači kao imaš boomere, sad je to postali kao meme, okay, boomer, što dosta jeste negde i zanimljivo i tačno. To je ono od 60-ih, to su te generacije koje su zapravo veliki prirodni priraštaj, jer je nakon rata, to su ti ono negde generacije od 45-te i čak i ja mislim, dobro sad tu ne znam, neki kažu da i valjda možda krene i od početka rata, pa ali da, kažemo, ati, pazi, tu smo baš pričali nešto kao, imali smo neku priču, pa jedan neko istraživanje je bilo fazono kao tokom rata se manje rađa beba, jer kao rat je pa to, mada se ja nešto gledao negde da je zapravo i čak bio i veći natalitet, zato što ono kao smrti se boriš rađenjem. Veća potrošnja, mora više se proizvoditi. Da, tako da sad tu ne znam, neću da pričam ono na pamet, nisam 100% sigurno da li ovako ili onako. Ali ne bi to, kao to su ti neki boomeri, ono, do nekog trenutka koji su se rađali. Boomeri su rođeni za vreme rata ili... Evo, neću da kažem, ne znam tačno, pa da ne bude da izmišljam, ali sigurno je to generacija koja ti je, ono, 40-ih rođena, 50-ih, do negde 60-ih. Do naših roditelja, znači, da kažem nekom je roditelj stari, nekom mlađi, ali kao do negde polovine 60-ih su ti boomeri, onda ti kreću generacija X. Aha. Ti kreći već negde od kraja. A šta su ovi pre, ovi što su učestvovali u ratu? E, ne znam kako se oni zovu, zaboravio sam. Da li imaju oni neko ime, ono, ali ono, oni su ti ono... Da, nisu relevantni to, sad. Oni su ti ono, ratna deca, da, ratna da, generacija, da. Tako da onda idu ta generacija X, ja mislim da dođe negde to, od negde 80-ih do polovine 80-ih zapravo. Znači ja sad ovdje da pričam, to zavisi, neko kaže ovako, neko kaže onako, gde je ta granica godinama. Aha. Ali je to negde generacija X, onda krećemo millennials. Ili ti milenijumci ili milenijalci koji kreću negde već od 85. već može da se zahvata. Negde kažu i opet od 80-ih već zahvata. Opet kažem, ne znam, tu je negde granica, dobro, zavisi. Nije to toliko baš strikt. Da, pa negde do 95. neko opet kaže do 2000-te, ali negde tako tu je negde su mi. Onda kreće generacija Z, to su ti. To su ovi novi. A to se klinci. Što se ne seća u bombardu. Ne seća se ničega. Kao oni se seća, znaš, kao, znaš, ja kad se šta se sećaš? Da, da. Zezam se, naravno, onda tu negde Z kreće od 2000-ih. Okej, millennial. Okej, zoomer. Zoomeri, oni su tu nešto da, 2000-ih, to i sad već kao ovi koji su sad rođeni posljednje godine, one su, ja koliko se sećam, alfa, generacija ima alfa. Ima i nova generacija sad. Gledal, to su ja ti već... Ali meni alfa zvuči baš onako... Oni će biti zajbani. Optimistično. Da, oni će da, biti... Kao... Sad ćemo mi da ispravimo. Ne, oni su već stvari, pokupili sve followe, znači oni će već da skontuju da sve ide u propast i izvući će najbolji stvar. Ja se nadam. Da. Mi smo najgora generacija. Da, ubedljivo. Mi smo znači, lenji. Ne, ja iskreno, da znači ono kao, znači naša generacija je ono, rođen si u nekom siromaštvu i nekoj prekretici, barem za naš kontekst gledano, ali ovako i čak i globalno gledano, tebe je 2008. prva kriza koja se desila, a i pre toga, šta si ti imao, ono, 18 godina, da, 13 da. Godina, navikao si na neku nestabilnost, shvatio si da će sve da se raspadne, da nećeš ono imati penziju, imat ćeš ono roditelje na grbači, znači ono, ma ono, teška priča, znaš. Mislim, dobro, naravno, nije sve tako teško, ali nije ni čudo što su tako kao gomila ljudi depresivno i to. Ali dobro, nije samo zbog toga, ono, sad kad pričam i Vaporwave i svemu tome, internet je omogućio našim generacijama zapravo da se slobodno izražavaju na internetu i da pričaju o svemu, pa je tako na red došlo i to mentalno zdravlje. Mislim da baš to pričam, juče, prekiče, mislim, bio dan ovaj mentalnog zdravlja, tako nešto.
Tako da se ono krenulo je ozbiljno da se priča i na šaljiv način, nebitno ono o depresiji i to da, i svim drugim ovaj problemima koje može da zadesi psihu, što je super ono, treba pričati o tome. Kao... Pa da, lakše je ono gledam kad gledaš mimove, nemam pojma, po netu, ono, vidiš znaš, da si... koliko tih ima postao o tome kako znaš kao jao, ne znam, depresivan sam, depresivan, malo kad na šaljiv način i onda kao svi su pozivno jao da poistovećaju se sa tim i odme vjerovatno ljudima. E, ali to je dosta zanimljivo, to je to generacijski gledamo kad pričamo o tome, ti s jedne strane imaš ljude koji stvarno imaju problem sa depresijom na nekom kliničkom nivou ili na nivou na kome on stvarno mora da to tretira ozbiljno i imaš ljude, čak bih mogao da kažem sve nas, mislim ne nas, ali većinu nas koje je depresivna u tom nekom društvenom smislu da je upravo to, ono, stislo te sa svih strana, nisi ni ti tu sad mogao, nego znaš, kao stvarno je sve okolo nešto crno i onda smo svi mi malo tako kao... Da, ali ne, misliš da je sad malo trend da budeš introvertan? E, to je interesantno pitanje. Ja mislim da je sad naročito od ovog karantina da je postalo kao svi su mimovi na tu temu, znaš, kao ja sam kao ono kako ekstroverta, a introvert je kao super. Kao ne znam šta, svi su, znaš. Ne, da, ima ono kao trend je da si introvertan, ali to je zato što kao gomila ljudi vjerojatno jeste introvertno i neki, mislim, ne vjerujem da bi se ekstroverti forlirali da su introvertni, nemaju potrebu za tim, vjerojatno. Dobro, ta podela je malo opet. Malo je, da, sve. To nije tako, nego to je ono, znaš, ono sve kad se priča zezanje, sve ide u krajnost jer je tako fora. Sad ti kad bi rekao, ne, to nije introvert, to je ekstrovertni introvert, to je, ja sam između, brate, kao, nebitno, kao malo ćemo se zezamo na taj fazon. Ali vjerojatno i to, kao i ovo sa depresijom. Ljudi su shvatili u jednom trenutku da, ono, nema potrebe da se foliraju da su super u nekom društvu i da moraju da budu cool, nego da mogu da budu i malo čudni ili povučeni i da je to kao okej. Dobro, da će drugi neka da sredina je okej. Pa da. Pa mislim, pa ne znam, osim u politici. Osim u politici, tu je ništa nije dobro. Tu nije ništa dobro, naravno. Ali ovako gledamo kao kad si, mislim, nemam pojma, meni isto tako s neke strane mi je neprijatno u nekom većem društvu, pa kao dođemo i onda kao čudno mi je, znaš, ono nešto, i ceo život sam imao to, ono, dođeš u srednju školu, ono, sam došao i kao fazonu, ono, ja se zezam inače i to, ono, sam došao u srednju, kao čudno mi je nešto, ne mogu nikako da se prilagodim, ono, kao svi su već počeli da se druže, znaš, ja nešto sa strane, pa kao mi malo neprijatno, znam da sam inače, ono, da bi, ono, godinama posle shvatio da očigledno imam tu dozu toga da kao teže uletim u grupu, u spiku, ali kad u spiku, uletiš, kad uletim, onda ne, onda ne, tu je ne onda, ne, onda ne izađe, onda druže drži gaće, onda razumeš, ali kao to je to. A to pa su da. Te nijanse koje ti kao mali, to me se nije pričalo, to su ti kao bumeri. Znaš, kao šta ima, kao sve samo ti tu, znači da, na mišiće da, i tere, razumeš, da bi mi sad naši generaci shvatili da je sve da, okej, okay, da. I onda ima i foliranje. Je li okej da muškarci plaču? Ne, naravno, okay. Plaću dobro, sebi, dobro, ja plaću da svaki dan sebi. Znaš ono kao... Kada je test bio. kao plaćaš, kao izađeš. Kao, šta je bio? O, ma, ne, nije, šta, ništa. Ali, kao, ništa. Ma, nešto mi je ono, cekao sam luk, ono, ceo dan. Pa sečeš luk. Da, yes. muški plać, odlična stranica. Treba će mi papir i olovka, pošto mi stalno pada neka pitanja na pamet, ali ajde, pošto smo... Da, vozimo ga. Da, pošto smo sad tu oko ovih društvenih mreža, jel misliš da je Facebook... Uf, imam i treće pitanje. Čekaj, ajde zapišemo. Daj, piši, čekaj. Imam ja ovaj... Ne, zapamtit ću, to, ovaj, kao režija, može olovka režija. Misliš da je Facebook više za naše generacije, a Instagram za nove generacije? Aha, izgleda da jeste. Mada ima tu ono opet kako ko, individualno gledano je to pitanje, ali ovako ja mislim da masovno gledano prvi ja, ono, Facebook pa to, mi je glavni, tu se šalim. Da. Tu pišeš anegdote, ono kao. To, pa imaš taj, imaš ono, ja sam mislio Twitter kad je izašao kao društvena mreža, sam dobro, bio pa nije, jebote, da li je moguće da su napravili od, ali tad sam bio klinac, još i nisam stavljao ono postove, nisam i pisao ništa. Kao da li je moguće da su od najgluplje stvari na Facebooku koje skoro niko ne upotrebljava napravili Twitter. Da, celu društvenu mrežu. Ali to je meni, na primjer, zanimljivo koliko je to, makar iz mog nekog ugla u Americi, recimo, popularno, kod ljudi Twitter. Da. A koliko, opet, iz moje neke perspektive i među mojim nekim društvom nije toliko popularno. Ali nije da su u Srbiji... Zato što mi nismo toleranti iz kruga dvojke i nismo, ono, nemam pojma. Pa možda, ali imam utisak da... Si ti Sergej Trifunović?
Pa ni, ja mislim nisam. To si sigurno. Ujutro kad si se ujutro probudio, jesi se skoro bio kod lekara. Jesi ti Serge Trifo? Da, Dick da. Whistler, jel jesi, nisi. Ne, skoro sam gledao baš... Onda je glupo da pišeš tamo. Već. Neki analitičari pričaju na RTS-u o tome kako naši političari pokušavaju i novinari da proguraju taj Twitter koji da, je da. Jako ono bitan, da, da, da. Ali u stvari kod nas pa, to ne šljaka. Da, ja sam pomislio da je možda to zbog onako neke drugačije mislim da smo mi kao narod drugačiji možda od Amerikanca gdje ja imam utisak da Amerikanci su u fazonu da šta god oni imaju da kažu da je to nevjerovatno bitno, to svi treba da čuju. E pa zato a kao ja sam u fazonu ako me nešto pametno, mislim ono kad nemam, ne mislim da je to toliko nešto pametno, mora svi da znaju za to. Zato, na Twitteru, zato su na Twitteru svi ono likovi koji misle da su bitni da, i da. Zato je najtoksičnija mreža kod nas da, zapravo Twitter, da, da. Zato što tamo svi mnogo misle da su pametni i tamo su samo pametnjakovići zapravo i onda su oni međusobno ljudi kače nešto kao svađaju, a mi normalnim pogledom imamo toliko nešto mnogo zanimljivo, to, da, neko ti to okači kao print screen sa Twittera i ti si onda razumeš, to je sve što ti je potrebno za Twitter, znači pa inače to, kao nema potrebno. Jer kad neko stane nešto na Twitteru i utica kao da mi došli i da mi se dere u facu, to, kao, to mi priča, a na Facebooku ti kad postaviš neki status ili sliku ili što god, kao staviš, a tu je pa video ako hoćeš, lajkuj, pa a ovo ono... je ovako kao, znaš. Znaš kao, znači idem ujutru gradom i ugazim ono kao pseći izmet, znači neka seljačina mi je stavila, znači gde je moj Beograd? Da, Srđan Dragović. Srđan Dragović, znači jedna najbolječinija seljober, to je njegov izaz, ono, znači ispoj iz 90-ih lik, kao, znači seljober ne može da mi ne sluša ono EKV da mi bude predsjednik države. Znači, ne može. Nemoj ošte to. Ja sam bio u SPS-u, ja sam pokušao njima da objasnim. Ja sam bio u upravnom odboru SPS-a, ali oni su se ljubili. Dačić mi tamo okreće, razumeš, vola ono, i peva ono, razumeš, Miljacku, ja to ne mogu. Ja kad bi bio političar, to jest, nekad bi bio političar, ne bi nikad bio političar, ali bi volao da sedim u kafani sa Dačićem. Ja isto. Evo, Dačićem i sa Mrkonjićem, realno taj SPS. Dačić, ali oni bi tu uništavali, vrati. Da, ne bi da, mogo pa... dođeš i reći ono sve ne mi bite, znaš, ono to. Da, ili? Da, sigurno, to je ono, njegove ono vole da se takmiče. I Toma Nikolić može da dođe. I Toma je dobro u toj spiki. Znači, da, to je ono neka, znaš, ono sedimo, zarakijemo se stara i garda, ono, stara garda. To je to, ono. Skoro mi je pa još neko na pamet ko bi volio isto da bude tu kaf... A, da, ali nije političar, nego ove Žika Todorović? Iz Granda. Žika Šerenica? Ne. A, Žika Žika Jakšić. Žika nikad nije kasno, Žika Jakšić. Žika Jakšić. Ali on je ono lik koji podržava. Znaš, ono dođe dobar, znaš, on ti drži stranu. Kao, nemojte ga, monci, pustite to. Voli da svima bude lepo oko njega. Ne, ima dosta, eto, to možda bude zanimljiva tema, ono, kao s kim bi volio da sediš u kafani od političara. Da. Kao pa rubriku. Mislim da imamo, da. Kao realno, rubriku, da, mislim, ono, rubrika, četvrtkom, razgovor je četvrtkom, sedimo u kafani. Da. Ne, ima prosto ljudi koji su ti, ni u kakvom smislu nisu, ono, bliski u razmišljanju, ali kao, sa njima možeš dobro da se družiš, da, kao i u životu, znaš, tebi neko nije prijatelj, čak te možda i nervira, ali za druženje super, pa bože moj, šta, dođemo, zezamo se, poslije ideš kući, nema veze, ono. Bože moj, ali znaš što, ovo kad smo kod Dragovića, to se baš setio, pošto smo pričali ono za Cecu i kako ne gotio, to su te generacije, pogotovo ta generacija X, koja je skroz imala to povezivanje političkog i ono umetnosti i muzike zapravo, i onda njima ono, šta slušaš, to je i šta si ti. Aha. I onda ono, ti slušaš Cecu, ti si turbo folk, ti si podržavaš, ti si pozicija, neka vlast, ti si podržavaš ratove, ili ti si rocker, ti si mir, brate, mir, ti si ono, ne znam, opozicija, Đinđić, Čeda, ženi me, Drašković, razumeš. Inače, znaš za tu informaciju da je Vuk Drašković bio cenzor za rock'n'roll tekstove? Jeste, brate, on je stari udbaš. Da. On je stari udbaš, evo sad mu šalju subliminalne poruke na Twitteru. Poslali mu nešto znak pitanja, znak uzvika 1 i onda Vuk Drašković kao u fazonu, ovo nisam ja okačio, vjerojatno je udba, ja ću to uspeti da dešifrim i onda ću vam izaći sa informacijom šta su hteli da mi poruče. Tako da on je ono stari udbaš kao i ono, svi ostali, naravno i Šešin i kogod. Tako da, ovo što ste da kažem, to, znaš, onda te generacije su imali skroz taj, ono. Mislim, mene su tako isto negde učili. Ne znam,
ne slušaš narodnjake, kao ne možeš da gledaš narodnjake i moćne rendžere. Jedno ne ide s drugim. Ne može, ne, zna se šta se radi. Da bi mi ono u jednom trenutku shvatili da to apsolutno nema veze. Da moćni rendžeri apsolutno idu uz narodnjake. Da nema veze da su moćni rendžeri sranje, ali ne ako imaš 5 godina da, ili 3. A sad kad pogledaš sad ti mnogo smiješno, znaš. Ali ti si on odlučio da to ovaj, sad i zapravo shvatio da to nema veze i da, da sve možeš da slušaš i da ne bi to ako uživaš no, i da je taj, ono, lupam, ovaj, čuj mene, trans. Ta disco muzika i elektronska muzika, ono, ne znam, Funky G i sve, što je, su se oni tad ono, čudili i ono, gadili se toga da je to zapravo čist produkt američko tržište. Znači, da, to da, ono, da, ljudi da, uzmu da, pesmu da, njihovu i samo kažu idemo upravo, na Mars. Kao, pa ne, jasne, ne, jer mislim ti da uporediš te, lupan tekstov ili što god sa neki, ono, neki popularni pevačima iz Amerike, kao to su, to je to. Samo što je kao na engleskom i onda ti kao... Pa mislim, ima ne čak manje, negde, mislim, zvezde, pričao je ovaj Đole Đogani da je tako radio 90-ih, hoda ispred skrca, kupi CD, ono, i samo ga samo ono, uzme matricu Đole i... Đole Đogani, znači, mi smo, ovaj, pošto na, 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 na žurkama, ja sam zadužen za vizualizaciju. Znači, dok se pušta muzika, ide, ovaj, ide neka vizualizacija projekcije, ono, na, na kao projektoru. Kao Winampu, samo što je bolje. Ono, live vizualizacija, da, ono, puštaju se spotovi. I onda ja sam krenuo tu da istražujem taj materijal, trebalo naš naći sad tu nešto što je sa našeg podneblja, da, i, da možda nađeš ono iz 80-ih, 90-ih. I onda lupam, nađeš ono Dance Competition, RTS, 90-ih, ne znam koja, Djogani, ne znam, i ono kao grupe, sad oni tu džuskaju, znaš. I onda pošaljem i drug, kao evo ti da imaš Djole Djogani na nekom internacionalnom festivalu, da, da, da. Pojavljuje se u jedno 5 do 10 sekundi kao ono idu, ne znam, cijelog sveta kao džuskanje i onda on dolazi ono kao klasični onaj podijum disco, ono grozi sa subotnje večeri kao Đole Đogani, brate, sa rukama ono uzme nešto ga iz preseci i dole piše kao ne znam, Djogaj, evo te zaboravio se kako se čovjek zove, nebitno. Kao, znaš, tako da oni su skroz bili u savremenim, internacionalnim tokovima, samo što je kod nas to došlo u neki naš kontekst kao ratovi, vlast, nebitno i onda to sve na kraju ispalo tako da ti hejtuješ ovog onog, znaš. No. Ali to kao za 20 godina i sad već nije bitno, kao ni za 20 godina, kao muzika će postati samo muzika. Da, i... da. Inače, preporučujem, kad smo kod toga, preporučujem snimak sa Posela, mislim da je 91. godine. Ili, ne, nisam i dalje siguran da li je Beogradsko proleće ili neki, neko Poselo, isto, ne znam, da je, to je Sava centra, veli da što je bilo. Jay, pesma se zove 1-2, ono, funk ide u pozadini, on džuska kao James Brown, znači, da, pa publika isto, u transu. Jay isto krenuo u tom nekom maniru, to, ono, džuska, razumeš, ono, James Brown. James Brown, i, baš pravi James Brown. To, tako da to je sve šteta, eto što je Cija odlučila da nam ovaj, razbije državu, inače bi to a sve zajedno. A išli smo u okej okay pravcu. Znači, zna se, Jugoslavija, ono, kao, reprezentacija Jugoslavije pobeđuje Dream Team u svim sportovima i kao, ono, zajedno zagrljeni Jay i Milan Mladenović igraju, razumeš, kao... raste hiljadu cvetova. Shvatili su. I onda vidiš neki tuci i ono gleda to i kao ne. Ovo neće moći ovako. Neće moći. Neće ovako. Seći. Da, bukvalno. Da, pa dobro, znaš šta, to je, da. Teška priča. Dobro, da se vratimo na ove generacije, ovu klasifikaciju. Koje generacije? Pa ove X, milenijalci i to. X, Y. Ne znam šta je to. Ove, da li misliš da su X generacije imali više seksa nego mi? Joj, nemojte, meni će ovo mama da gleda. Nemojte, molim vas, sa tim pitanjima, ono je malo mi neprije. Pa nemam pojma, ono... Da je neko, da, bilo je neko priča da sad naši generacije kao da po nekim statistikama, da došlo to vratom za Ameriku nije kod nas rađeno toliko, kao to da imaju mnogo manje seksa, da su ono, a depresivci, znaš, kao sve im je teško, pa kao i više im nije ni do seksa, nego kao neke druge stvari traže. Ali znaš bo čega je to? Zato što nemaš kuću, brate. Znaš kao da tebi je bezbeđena platica i gajbica svima, razumeš, onda bi bilo opuštencija, bi brate. Šans se, nije. Pa ne, i onda ti dođe, i to. I onda ti dođe neki lik 22. i kaže, e, dečko moj, mi smo u šumi rađevi. U šumi smo rađevi. A ti ovde u 100 kvadrata mi plačeš. Tako da ne znam, baš nemam, ideš u dobro pitanje, ali nemam baš konačan odgovor. A vlada jas, ba nam, pa vidjet ćemo, znaš šta vidjet ćemo. A može da će radi neko sociološko istraživanje, jel to sigurno, pa rade oni. Rade oni to ono kao i statistike, rade ono natalitet, razumeš, po tome ti možda gledaš, mislim to možda gledaš koliko je broj rođene dece, ali ako znaš da se raste natalitet, onda verovatno je da ima više seksa, barem na nivou tome. Tome, da. A sad,
ovaj... Ne, mislio sam na onaj izajbancu. Rekreativno, rekreativno, rekreativno se kaže to. Ma nema, samo, valjda, kako tu misliš? Pa, mislim, ko će da rađa djecu kao kolačići i srpčići? A, ovaj... Da se zezaš. Svi bi, je, ne, vidiš ti kakvi smo mi generacije. Svi bi da se zezaju. Niko neće za ženi. Svi bi nešto, razumiješ, do 40. godine da se zeza, a deca, jaj, šansi. Teška priča, da. A drugo pitanje koje sam se setio malo pre, kakav je tvoje mišljenje kao sociologa? Čekaj da se odmah ubaci u modu. To. Po pitanju kućnih ljubimaca, što je sad eksplodirala to, da svako ima nekog psa koji ga najbolje razume u... Da. Voli narod da se mazi, brate. To je to. Šalim se, pa ne znam. To je odgovor i na ovo prethodno pitanje. Da. Srbi moli da se mazi, a neće to nikom da prizna. Da, ali opet mora da se zna razlika. Nego čisto, znači sa životinjom nema tog straha da će to maženje da pređe u nešto drugo. Da. Ostane, hvala Bogu, ja se nadam na maženje. Pa ne, nego to je kao i sa nekim drugim stvarima, vremenom, kako se razvija, mislim, kako društvo otkriva neke stvari, shvata da može da ima drugačiji odnosi prema životinjama i da njih treba da pazi i da smo mi svi odgovorni za njih jer su oni u nekom našem okruženju. I onda verovatno to raste mogućnost da imaš i psa ili mačku ili to, imaš i više mogućnosti i hrane i svega ono 90-ih ti, znaš koliko je bilo teško da nađeš, mnogo je teže bilo i naći hranu i sve odgovarajuće stvari za ljubimca. 90-ih nije bilo hrane. Nije bilo hrane, znači... Pa dobro, zašto je... Namočiš, moja devojka priča, namoči ovaj, psu ovaj, malo hleba i vode ujutru i damo. Šta misli, ne, imali su i druge hrane, ali to je volao da radi. To je kao... Damo malo... Dobro, to smo i mi jeli, to ti isto što popravo. malo sebi šećera stavio. Zeznam se, ali da, stvarno to. I on mi kaže kao to, mnogo su teže, tad, znaš, kao nađeš hrana za životinje. Moja hrana za životinje nisam ni znao postoji tu. Da, to je to, misliš zašto što ostane. Ko, to je to. Istresaš mu paprikaš. Koske i ono sve. I to da, tako da u principu, ne znam, ovaj, verovatno je to u pitanju da su veće mogućnosti i da ljudi shvataju da mogu da imaju taj odnos prema da ljubimcima drugačiji i ono, ne da jeste i trend. Da. Svakako, znači sad ono kao fora ti imaš neko stvorenje koje liči na psa. Da, nešto ali pusnosto, samo liči na psa, ostalo je ono kao tu nešto da. Kao jede, malo pije, znači nemaš mnogo to, može ga staviš više u torbu. Više ti kao aksesuar. Aksesuar, jedan, razumeš, što je meni onako, meni su kao antipatični to maltezeri, to jednostavno mi se ne sviđa kao pas. Nervira me prosto. Da. A bišoni? I oni su nešto kao to, nešto kao igračkice. Više kao igračkice. Da, i kod Maltezano ima one crne oči, brate, ne vidim u dušu, razumiješ? Ne znam šta mi misli. Ili previše mu gledaš u dušu. Ili previše u ambis, ne znam šta ti misli, da će da te na spavanju ako mu nešto nisi, otko znam ja. A šta može? Ma ne može ništa, on bi. Aha, to je namjera. Znaš, on misli su kako biti. On bi se oslobodio, ali ne može. Da, oslobodio se, ali ne može, znaš, tako da to, a ovi ovako kjerići, brate, to ono, više volim. Ali to je dobro, to je već sad lični izbor, ali da, bože moj, nek svako ima ono ljubimca, ako može da se o njemu brine, super je to, mislim, šta ja znam. No. Pa ne znam, možda je ovo opet vraćanje na onu temu o nostalgiji i samo tome, ali čini mi se u posljednje vrijeme da globalno društvo se kreće ka tom, da postoji taj možda i trend da se opet rade ono stari remake-ovi starih filmova non stop, da se radi, onda South Park je pravio ono celu jednu sezonu, da. One kako se zove, Memberries. Remember Bears. Tako nešto. Remember Bears. I gde kao oni, znaš, ti se kao vraćaš u nostalgiju samo da bi se... Pa da, mislim, u principu nostalgija kao osjećanje je interesantno i verovatno postoji od uvek, pa da, samo da, što ne... kada imaš trenutak kada je sve zabeleženo, znači kroz kameru, slike i to, ti mnogo možeš lakše da tu nostalgiju ponovo evociraš zato što imaš prosto materijal na osnovu koga ćeš se nečega sećati. Ali ono, mislim, to osjećanje kao žal, e sad, na šta, nostalgija, to je jako, mislim, možda bude kompleksan kao koncept, jer svašta podrazumeva se, jedna strana ti ta nostalgija za starim vremenima ti vuču neku konzervativnost. Pa se ti kao u fazonu, kako je bilo pre 50 godina, znalo se, znaš, ovo znalo se ono. I to je neka, meni se barem čini
kontraproduktivna nostalgija koja vuče onako sa sobom tradicionalne neke vrednosti koje ne treba da se vraćaju zato što si otkrio neke nove stvari. Ali mnogima je to kao linija manjeg otpora. Linija kao, ne, to je kao neko, sad... bukvalno kao neki, ne antidepresiv, ali neki ono... Pa ja ono mislim da baš nije antidepresiv, baš ja mislim ali da je nešto dosta što toksično umrt... osjećanje. Pa da, ali nešto toksično što ti emocije... umrtvuje i onako te drži nekako, ne znam, kao ne kao droga, ali kao... neko stanje ono na nuli te stalno drži neko status u quo da kažu. I kao znaš kao ti umjesto da gledaš lupom sad ako je to opet neki način da pobegneš od stvarnosti ili od sadašnjosti ti ne menjaš to da. Tu sadašnjost i ne nisi aktivan nisi proaktivan nego regresiraš zato što to jeste to jer ti ako se stalno zagledan u prošlost moraš da ideš napred u smislu tog napretka. Ali opet sa druge strane mislim da nostalgija može da bude ne produktivna, nego može da bude lepo osjećanje u onom smislu kada ti zapravo evociraš neke uspomene iz svog života koje normalno su se dešavale, pa sad ti tu malo nešto nadogradiš, uspomene su uvijek takve da ih ti zapravo nadograđuješ. Da, da. Jer meni se barem čini... Pamtim samo srećne dane. Pamtim samo srećne dane. Ti kada ti se nešto dešava, okej, to ti se dešava i ti sad tu imaš neku emociju prema tome, ali to se desilo, ti ni ne možeš da sagledaš u tom trenutku šta se dešava. Tek kada se to kroz neko vreme evocira, kroz uspomenu, tek tad postane neko prijatno osjećanje, ako pričamo o prijatnima, neću pričamo o negativnim osjećanjima. Ma da pa onda uporediš kako ti je sad i kad nećemo. I kad nećemo, znaš, ali ako imaš ono lepo osjećanja, to te onda vrati, znaš, ono... to mi se ta desilo, pa onda ne znam, tako je vreme na polju, to me podsjeti na neko vreme pre pesma, kažu mirisi su najviše da, kao mirisi, vraćaju, da. To sve, znaš, lupom mene odmah vrati, ono sad ne znam, je jesen, ono osjetiš paprike, ono malo vreme se pokvarilo, ono mi se vraćaju neke situacije, da, i škola, faks, nešto se dešava, vraćamo se na faks, zezamo se, idemo, ono, znači to je sve jako prijatno osjećanje, i onda ako ostane na tom nivou prijatnog osjećanja, mislim, to mora da se dešava, ali ako to nakalimiš sad kao kako je bilo, pogotovo ako si nostalgičan s vremenom koje nisi doživeo, da, to znam to da je zeznuto, da. I sad tu, ne znam, i lupim i sad jugonostalgija je isto tu kao dolazi u neku priču, pogotovo da, sad da. Kao naše generacije da budu jugonostalgični. Pa to ja sam sad isto kao meni, mislim, to možeš da budeš ono iz priča, ne znam, roditelja koji roditelji, ti pričaju kao ja, to je bilo super, mislim, nekako... I meni, koliko god da nisam, mislim, nije blage veze, nemam pa s time, opet mi je nekako lepo, jer zato što su, me, jer su meni lepo, roditelji pričali kako je njima. Ali oni su nostalgično pričaju da, i gledaju one dobre stvari. Da. I dobro, okej, sad ti toga gledaš iz nekog drugog uga pa kažeš, dobro, okej, ovo je stvarno bilo bolje. Za neke stvari ćeš reći upravo zbog tog napretka da su lošije nego sad. U nekim stvarima se, znači, kao napredak svesti oko nekih stvari se desio. Ali kao naše generacije da budu nostalgične za vremena koje nisu iskusile, to je zeznuta stvar. Ali opet i to se dešava, da, mislim. Da. Kao... očigledno. Normalno, znaš, to je to. I... a što nije bilo dobro u Jugoslaviji? A ne smijem nešta, ja sad poslovno ne smijem da kažem ništa loše, ono, Soroševi dolari pristižu i ostali dolari sa svih strana, tako da ovo je sve najbolje moram da kažem. Ali... čekaj, nisam ja na kraju shvatio koga Soroš finansira? I ko je to? Ja znam za sebe sad, ne znam za drugi. Nego nikako da stignu, znaš, nešto je... Koje struje, ono, šta znači, je, šta... znači, kažem ti, ja sam nešto imao taj dogovor, meni su obećali, i onda, ali nešto kao stalno je neki problem sa transakcijom, kao nešto je tu neki... i onda kao ja ništa... te pionir je pao, te ovo, te ono, znači. Tako da ništa, ja sam to želeo, ja sam se nekako nametao u nekom smislu, ali ništa. Dobro, dalje, šta misliš o Kosovu? Sve najbolje. Sve najbolje. Letim preko nebeskih visina, krila su mi Morava i Drina, idem na Kosovo ravno da... E, inače ta pesma, sam skoro nešto vidio da uopšte nije neka nije tradicionalna. To je... Ne, to je nastalo čak... za film, ja ne znam mislim, da li baš za film Kosovo, nastalo, ne, da. Mislim, da. Ne znam, ja sam čuo prvi i najviše puta sam čuo na stadionu mladosti u Kruševcu. Pesma naših radosti. Ta letim preko nebeskih visina, da. To je, krila znači... su im, uf, ali znaš šta, tačno, to je jedna ta kao pesma napravljena za film i to je super kako se napravi od pesme, kako ti utkaš u neku vrstu nacionalnog identiteta pesmu koja je zapravo da. Savremena i onda ono,
Grme, ja gledam ono ragbi utakmice, neka na YouTube-u gleda ono ragbi ili američki futbol utakmica, naši i ne znam koji su bili, neki Evropljani su bili, ne znam koja država, brate, oni nešto pevaju, znaš kao pevaju, ovi naši u jedan glas, kao svi, brate, pevaju ono, znači, grmi. Dobra pesma, mora nekada nastane. Znači, da, jer pazi, oni, to je ta pesma za to jačanje tog, znaš, kao timskog, nacionalnog i to, i onda ono kao s Bogom prvi nerođeni sine, razumeš, kao s Bogom, kakvi, odmah, znaš kao, ima taj... Odmah obara kvotr. Znaš, odmah. To. Znaš, idemo da gazimo. Ali zavisi koliko bi to bilo dobro. Kao, znaš, igraju američki futbol. Da, ovamo grmi, znaš. Grmi, drma se Detroit. Chicago, pardon. Upa, da. Tako da, mislim, to Kosovo najskuplje pitanje. Najskuplje peskač. Pusti, daj, B2 dalje. B2 dalje. E, ovaj, sad kad smo kod te pesme, koja je tako nastala, koje, ja. Ono, uvijek sam mislio da iza svega toga postoji neki jako dobar spin doktor, neki tim stručnjaka koji ono, odrade unapred 20 godina osmislite šta će da bude. Šta ti misliš, ili kao postoje ti ljudi kao u onom, znaš onaj film Wag the Dog? Ne. Pa je ono, Robert De Niro, Dustin Hoffman, gde kao treba da se bude reizbor predsjednika američkog. I onda treba da naprave ono, pa idu, snimaju u studiju. Naprave rat da. U Albaniji. Ono, znači. Jel Albanija? Jeste Albanija, ono malo, ono što kao pa je naprave, da, kao da. Fotomontiraju. I to, kao, da li postoji taj neki jedan jako pametan čovjek koji sve to osmisli ili se te sve stvari dešavaju slučajno? Jeste, ja znam ime, mogu da vam otkrijem ime. Nele Karajlić. Nebojša Krstić Krle. da, ali nije on baš toliko... Ne. To. To je jedan, zato i jeste. Aha. Krle. I ima još nekoliko, ali sad ne smem da otkrivam, to je sad skupa informacija. Pa znaš kako, ne znam, ono, svakako da ti imaš, sad, znaš šta, mi smo mala država, u smislu uticaja na globalne tokove, u neku ruku ne možemo baš toliko da utičemo kao Ameri, ali u Americi je to standardna stvar. Mislim, sad dalje 20 godina unapred, to je sad već na području ono, spekulacije, znači baš bi bilo teško da sad odgovorim. Ali ovako na neki kratkoročan, svakako, mislim, kao od izbora do izbora, tu da, se prave priče, ne, ali mislim tako dobio. Nešto na ono, jebote, kao, vidiš, uzmeš to, tu pesmu koja je pisana za Boj na Kosovu, da priča i za filma Boj na Kosovu je bila da je trebalo da bude, to je koja godišnica? Da, koliko? Za 1989-u je trebalo godina, tako, da. Za 1389. Ne, za 600 godina. Šesto godina, je trebalo je da bude nešto u Sava centru gde bi glumci čitali dramu i onda Šotra rekao ne, ajde snimimo film. Da. I iz toga sve to nastane i onda kao nastane jebote nešto što nabustuje ono nacionalni identitet, ono kao film iz gluposti koji je nastao postane ono... Pazi, imali su oni, pa u političkom smislu i Jugoslavije si imao te struje od početka nastanka Jugoslavije, mislim od prve Jugoslavije, posle Prvog svjetskog rata pa novamo, imao si strujanja. Političke varijante koje su bile za ocijepljenje, za nezavisnost ove ili one države. Znači, normalno da su oni imali neki plan. Da, i sad da. Taj plan ti postoji. E sad, znači, ti kad nisi na pozicijama vlasti, to teže ćeš ti normalno to gurati, ali sigurno da imaš neke svoje agende. Ali misliš da postoje ljudi koji kao baš tačno znaju šta treba da se radi? Ne znam, to je sad, znaš kako, zeznuto ti da neke stvari planiraš na nivou globalno tek kako će da ispadnu. Ali moguće da postoje to, ono, da imaš neki plan, pa kao ovo će da se desi da bi ovo, ali kažem, teško je sad, nije kao lupom, sad ti baciš ovo pa znaš da će ovo tamo pasti, nego da, malo zeznuto, jer tu je razne neke ono... To se da pitam, koliko danas, na primjer, u tim nekim, ajde možda, globalnim previranjima i tim stvarima, koliko postoji neki faktor, ono, x, da li moguće da danas, gde ono ljudi države i razne organizacije mogu da raspolažu toliko brojem informacija, mogu da manipulišu velikim brojem ljudi, jel mislite da je moguće da se desi nešto nepredvidivo uopšte ili je to možda nemoguće?
Pa uvijek valjda ima taj ljudski faktor, je bi ga to kao taj ono... to nešto što da, kao gdje neka... sad ti što kaže neki neko. Neka budala će da se nađe. Ne, nego neko ko sad tu planira sve uče neke konce, kaže ujebo ti izjeba me sad. Izjeba me. Izjeba me, vrat, ova Srbija sad ili ne znam. Ono kao oni su to i to uradili. Sjebaš mi plan ceo. Ili je to toliko sad ono sve, pa nisam siguran da može da bude baš kao Srbija kao pa jedna ne Srbija, država. Ali nešto da se da ti napravi sranje, ali može, ja mislim da par ljudi ili može u okviru da ti ili čak i u okviru države, ajde, znaš, ono da se nešto pa promeni može, iz pazi, al tako ti, znaš kako ti mislim, u principu, kao ja znam ka... se... Slušaj, znaš šta ću da ti ispričam. Ti je ovaj jednu priču da ti ispričam. Znaš, sedeli mi baš Mrka ja nešto u dole, jedemo biftek. Ovaj, meni je smešno kako... Kad gledaš ti šta je politika uopšte. Meni se čini ono da je to samo ono peglanje nekih požara koje ljudi naprave. Znaš, kao dođe neki lik, napravi sranje, lik... partija, država, vlast, kogod, mm-hmm. I onda kao neki drugi koji moraju da pegaju to sranje, razumeš, kao ovdje nešto neki lik lupi glupost ili digne, razumeš, narod na noge, onda ovi nešto idu peglaju, mislim, zezam se, ali dosta jeste politika to, ti međunarodni odnosi, pogotovo to, kao, znaš, nešto sranje se desi i onda dođe u Ameri i onda moraju da ga peglaju, mm-hmm. Da muljaju vamo, da muljaju namo, da nađu svoj interes i onda onaj koji je glavni, on će svoj interes da, vjerovatno, da ispuni, ovaj koji nije, on će da ga izduva. I to tako ide, ovaj, u principu. A sve to zajedno mi se čini da je ono, bukvalno, šta bi narod, šta bi jedan čovjek u jednom univerzumu u kome traga za smislom radio, nego da malo, eto, napravi neku priču, spletku, vrati, neku durmu. Šta ćeš ti da radiš? 80 godina, zamisli, sve ti je super, imaš šta da jedeš, gde da živiš, smislio bi nešto, znači, definitivno. Moraš da smisliš neku spletku. Samo što ovdje kod nas nije kao da nam je super, pa onda ne moramo da smišljamo. Pa to je sad drugo što nama nije super, ali to je fora, znaš, ili možda nama, možda bi toliko bili depresivni sve da nama su došli Amerikanci i rekli ne, bolje vi da se svađate da vam bude teško. Da, ste tu snalazili. Oni su nam pomogli zapravo. Mi smo vama našli funkciju. Da, oni su nas kao narod shvatili mnogo bolje. Shvatili, da nima, ne možemo da živimo u blagostanju. Jeste, nama treba neka to je taj što je smislio pre 50 godina, rekao je uff, ne može, bolje neka on malo, znaš. Da. Daćemo mu na svakih malo, pa ćemo malo da mu damo da zna kako je dobro. Da, pa, zato ima zašto da mu ne damo skroz, da mu damo smisao gdje ide i onda ćemo tako, znaš. Mm. I tako, onda prođeš, šta ti je jedan životni vek. A ovaj, ti si, aj sad ne znam opet da li to potpada po tvoju struku, ali pomenuo si, malo prije sam pričali o nacionalnom identitetu. Uh-huh. Ovaj, šta je to? Šta je to, bre? Pa ne, stvarno. Šta je, bre? Reci mi ti. Sa neke možda, mislim, ne znam, je li to ti proučavaš što je sociolog, naciju, bla, bla, bla. Ne, ja lično znam šta je nacionalni identitet. Ne, šta je srpski nacionalni identitet, kao što. Da, ja lično znam šta je nacionalni identitet, ajde, reci mi što. Ajde, baš da vidimo. Ne, jer meni je to baš onako... Sedim ja jednom prilikom, sasvim slučajno sam u sajmu, sede tu, Pompidu, žena. Da, sedim ja. Stevica Marković. Sedim ja u sajmu Budimpešti, smo išli na Pojpini sajam i meni dođe lekar Ranković i kaže mi ne postoji mađarski identitet. A šta vi mislite? Šta je nacionalni identitet? To je to bitno. Ono, pa ne znam, to je kompleksna stvar u principu. Tako ti sociolog svaki odgovara na početku. Može da se shvati na različite načine. U zavisnosti od gledišta stvari, od toga će prema se tome, i shodno tome. Dobro, kolega, znate ili ne znate? Zaista, može malo pomoć. Baš nisam spremio. Pa ne, ništa, nacionalni identitet je kao jedan od mogućih identiteta. Identitet je ono što kao čini svakog čoveka u zajednici, zapravo neka osobina, sklop ili kao neki zbir osobina na osnovu koji nas drugi prepoznaju, a i mi sebe prepoznajemo, znaš, pa imaš identitet, ne znam, od toga da si muškarac, može se reći sad pogotovo je to jako ozbiljno pitanje identitetski. Žene nam spremi neko veliko. Jeba će na majko za ovih 6 milenijama, jebem li kad se naletimo, ali vidjet ćeš i... Čuo sam da se sprema veliko nešto. Čuli smo da se sprema veliko sranje, ali samo to znamo. Jedna je popustila da kaže kad je nešto slučajno izletelo. Tako da, znači to, kad kažu identitetske politike, zapravo po tome ti je sve neka vrsta identiteta. Znači od tog rodnog identiteta, do toga da si bela, crnac, nebitno, klasnog identiteta, kako kažu, pa i nacionalnog identiteta. Znači, kad bi tako gledao iz te konstrukcije nacionalnog identiteta, to bi značilo da imaš
neke nacije koje, za koje se smatra da imaju, znači dobro, imaju neku teritoriju, a ne samo teritorije, neke nego zajedničke, imaju zajedničke osobine, vrednosti, da, istoriju i to na osnovu kojih sebe prepoznaju kao deo te grupe. I na koji se određuje odnosu na druge neke. Odnosu na druge, a i oni drugih određuju odnosu na, na to koji toj grupi pripadaju. To bi bilo, mislim, to bi bilo zapravo za svaki identitet. Nacionalni identitet je zapravo da, samo da, jedan od njih. E sada, opet, znači, kao nacionalni identitet je dosta bitan danas zato što mi živimo i dalje u, u, u nekom sastavu koji podrazumeva društvo nacija. Mislim, imaš kao nacionalni identitet i dalje bitan. Nekada on možda nije bio bitan, tu sad je jako, ono, oko toga može da se polemiše da li nacija od uvek postoji, kako je ona pre izgledala i to. I koja je najstarija? Koja je najstarija, naravno, pored srpske. Sljedeća, najstarija sljedeća. Najstarija sljedeća. I onda u tom smislu, znaš, sad je to kao vruća tema uvijek, znaš, ako ti kažeš da nacija nije postala pre, da je to nešto kao konstrukt napravljen u nekom trenutku na osnovu koga si posle ti sebe određivao, neko će ti reći ne, mi postojimo od uvijek. Ali je činjenica da nacionalni identitet se gradi vremenom, dinamičan, i onda ti upravo to, lupamo, te pesme koja tebi postala deo nekog identiteta na nekom tom nivou, da pevaš pesme, tu pesmu pevaš ovu, kako zove, idemo, kako ide, ne znam kako idemo se zove ta pesma. Idemo na Mars. Idemo na Mars i na Kosovo ravno, pa da je prvo završi. I onda neke savremene stvari se učitaju, taj identitet kao da uvijek postoje, da, a možda prije nisu postojali. Tako će ti svaki sociolog odgovoriti, da, ako ne želi da ništa ne, ako želi da ništa ne kaže, a da mora nešto da, da mora kaže, kažem, onda će ti to reći. A jel misliš da će moći da postoje, da živimo bez nacija? U nekom trenutku. Ne, ne, samo će, ja mislim, u jednom trenutku umjesto nacija da budu ono Nestle, Coca-Cola i to. Ja bi, ne znam za koga bi ja. Ne bi ni za Coca-Cola, ni za Nestle. Moraš da se odlučiš na početku, već. Nema posle menjenje tima. Mada je u stvari Pepsi jača firma od Coca-Cola. Pa ne znam. Zamisli ono sedmi svjetski rat kao Pepsi Coca-Cola. Pepsi Coca-Cola. I ono zamisli neko naoružanje, ono na svakoj pušci, pošto je ali mogobitno reklamiraš, ono kao stoji Pepsi. Da, i ono kao i na topovima. I ubijaš se zapravo ti ako nekome ko je za Pepsi sipaš mu ono Coca-Cola grkljan, on postaje za Coca-Cola i kao to je to pobjeda. Pa da, mislim, može da postoji, mislim. Ili mora uvijek da postoji nešto što će da okuplja neki različit. Pazi, narod, dobro, to je bio cilj Sovjetske Rusije. Pa to, ali da li je to realističan cilj? Pazi, znači, kolektivni identitet možda bude različiti, to što smo pričali, ne znam, nacionalni, rodni, klasni identitet su vrste kolektivnog identiteta, znači ono što ti deliš sa, sa još, ne znam, nekim brojem ljudi, mislim, može da bude, zašto ne? Kapiram, mislim, može da, čovjek je tako biće da sve može da se desi, znači, on po prirodi, mislim, nisi ti, sad će neko da se naljuti, ali kao, nemaš ti po krvnim zrncima da budeš kao Srbin. Da, zauvek, da, da. Mislim, neki će reći ti imaš ono neke halotipe, genetski, ne znam, kao sad na ovom podneblju, toliki broj ljudi ima taj isti genetski taj, ne znam šta, H5 je, ne znam šta, jer mi smo to, kao to je deo našeg, jer su ljudi sa tog podneblja logično tu i bili, verovatno, duži. Ali ovako, kao gledano iz pozicije celokupnog čovečanstva, mislim da svakako možda bude neki drugi identitet na osnovu koga ćeš ti razumeti i na osnovu koga ćeš se ono kao ponašati, a da to nije nacionalni, da nešto drugo postane, da ovo postane više nebitno. Da, da, može da, da bude sad kad i kako i zašto. To je pitanje. Da li bismo mogli da se poistovećemo samo po tome što smo svi ljudi? Ili to je ono, to je ono. Ili bi nam trebalo, ne, ali za mislim ja svega čovjek. Da, ali onda bi nam trebalo nešto što nije čovjek. Da, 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 nešto. Mislim neki vanzemaljci. A, opet hoćeš da proguraš tu teoriju. Ima, je, može. Pa ne, ja mislim da ako bi nas napali vanzemaljci, jedino tad bismo mogli možda može, da radimo sve. Može, to je Will Smith isto, ja sam gledao onaj film tamo zajedno. Pa jeste. I onda kao, ali kako mi se dosta to, dosta je pobuna, idemo mi Amerikanci i Rusi, idemo svi zajedno se borimo protiv. Ali kad je to, kog dana su se borili baš? 4. jula. To je američka propaganda. Pa, jer kao nebitno, ajde kao mi svi zajedno sa ali nama. Ali kao ajde za četvrti. Hoćemo mi da rešimo. Kao mi prvo čekaj, se da postoji nešto što je što se zove američka propaganda. Ne, ne, postoji nešto što se zove propaganda. Sve ostalo nisu propaganda. Pa ne, pa da, mislim ako dođu vanzemaljci, to je ono, znaš, ako ne dođu u miru. Pa onda, mislim da realno ne možemo protiv vanzemaljaca. Malo zavisi. Ako dođe, znači ne, da nemaš mnogo znači jači. Znači da su jači mnogo, da. Pa ne, to je ono kao ko je uporedio to. Da kao
ako dođe vanzemaljci kod nas, to je bilo kao kad su one Evropljani došli u Ameriku. Da, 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 kad uđeš, kao brate, što nije se dobro, nije to se dobro završilo. To je kao kad uđeš ono, u šumu, brate, s puškom. Pa ideš kao, tamo jer si siguran da ćeš da ga rokneš, brate, a ne... Da. Lako, lako, da, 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 to onda ako to se desi, onda jebik, onda smo mrtvi svi, nismo ljudi, onda smo pa, sigurni. Što je okej, okay, ja mislim da bi nekako bi se... najlakše pomirio sa smrću kad bi znao da postoji neki, ne, nego neki smak sveta da ćemo svi u istom trenutku da nestane. Smak sveta, kažu svi. A ne, ali do šta, meni je uvijek bilo u glavi kao da će jednom trenutku ljudi da naprave ovu veštačku inteligenciju koja je zapravo skroz. To sam teo da malo prikažem. Ajde. Eto. A prvi. Mislim, u principu to, ako ti napraviš veštačku inteligenciju koja podrazumeva stvarno da je ono nezavisni subjekt, da, znači da ima mišljenje i da je zapravo po tome postaje savršenije od čoveka jer može da se reprodukuje na lakši način, energetski zapravo, ja bih ga ne treba samo da. Baterija, onda može eventualno da iskorišćava ljude za to da stvaraju tu energiju, ali zapravo može i sama da stvara tu energiju iz koga će dalje da se nastavlja, besmrtna je verovatno, da, jer da, to nema, da. Jebi ga onda. Onda ne znam šta će biti. Zanimljivo. To će onda biti zajebanije nama je... nego crncima kad su da. I kamere. E, onda je to pitanje, znači oni mogu da odluče, u principu ovo kako pričaju, vada jedna je mogućnost da bude kao okej, okay, ne smetete nam, možemo svi zajedno da živimo u suživotu. Ne, ali mislim da ćemo postaniti, ako to dođe do toga da ćemo potpuno nebitni da postanemo. Mislim, ne, ona, da, to ne... ali samo je pitanje da smo nebitni u smislu živi nebiti ili da. Kao, pa da, znaš, da, s obzirom da postoji taj ljudski faktor da bi se neko sigurno ono naloko i otišao da se ispiša po robotu na njegove kablove, pa ne, mislim da bi to kao... A to se pomislio kao, zar ne bi bilo samo jednako, ako to ovdje predliku odeš i da kao baciš bombu na neki da. Server tamo. Kao šta ti Terminator, ajde dođi. Dođi bre, pička bre. Ajde dođi, koliko možeš da popiješ da ti zunam, VD 40 da ti malo popiješ. Ne, onda smo ga to, znaš. Ali, onda smo gugacili. I onda po tome smatram da je sasvim okej okay da mi nestanemo i da smo napravili evolucijski i smo omogućili da neko savršeniji od nas zapravo postane glavni u lancu. Da. I sad jebi ga, možemo dalje da živimo, možemo da nestanemo, samo ne možemo tam, kako da, mogu oni da mislim, nas istrebe. Mislim, to je prosto čista evolucija. Čista evolucija i to je to. Da. Što je fair. Mislim je da je to fair, korektno. Pošteno. Mi smo ono... Sami smo napravili, sad... sami pali, sami se ubili. Da. Da. Ja ga nisam okay. Napravio, ja bi se borio. Pa, dobro, ne, pa ja dobro. Ne znam, ja ti ja previše, da se borim. Previše ti gledaš kosmos i te ove prirodnjačke kosmos emisije. Da kao... Što? Pa mislim, ne znam. Ne, dobro, a to jeste jer ti kad pogledaš čoveku, čovjek je bitan samo sam sebi. Da. Nije bitno univerzalno postanje čovjeka. Pa, da. Iz te pozicije to što se mi sad borimo da opstanemo na planeti Zemlji, ali i u kosmosu, to je bitno samo nama. Pa, mislim, kao, kao što je svakoj vrsti bitna... Svakoj vrsti samo da opstane, da. Ali ovako kao generalno gledano, neće nikom da bude žao ako nas ne bude više. Niti će da tvoje stane... majici biti žao ako tebe, ne bude i nje, ne bude. Ona će skroz da se pomiri sa tim. Znači, sasvim opušteno možemo da živimo bez toga. Idemo u carstvo nebesko, razumeš, i... Ako ga ima, ako ga nema, onda ništa. Kako treba da izgleda jedan sociolog? Evo ovako. Tako. Ja se odluku danas, mislim, ja sam dobio poziv zvaničnog da sam kao sociolog dođe. Da. I onda šta ću, ja sam morao, pošto sam, to je tako, mislim, pod ugovorom tako. Da. To se zna, znači mora da bude jedna varijanta košulje. Ali, znači, to je da bi ti pokazao da si ti ipak deo jednog sistema. Aha. Ali, iz druge strane, ti si uvijek buntovan, zato uvijek nosiš neku varijantu, to nije neka košuljica, nego, znaš, neka varijantica da to bude malo opuštenije. Videli ste ovo Bakića kako nastupa? To su uvijek košuljice s kratkim rukavima, neko delce bez kravate, znači, to je to. I mi smo to, mi smo imali jedan ceo kurs na fakultetu, znači kako se oblači izborni sociolog. Kako se sociolog predstavlja. Tako je manje više glasilo, a sam predmet se zvao prezentacija sociologa u javnosti. Aha. To je izborni predmet na trećoj godini. Ne zajebaš se? Da, ozbiljno. Kako i se šta se tu uči? I pa ništa, tu se uči sve. Znači, kako da pričaš svašta da ništa ne kažeš. I to je ono što si nam demonstrirao bio već. To sam vam demonstrirao u prethodnom pitanju. Ako je pitanje škakljivo. Ako pitanje nije škakljivo, onda ispričaš lepo. Onda da. Iz maloga, iz nišćega izvučaš mnogo. Aha. To se uči, uči se kako se komunicira, kako se, šta se nosi, humor 1 i 2,
to je. To je. Je li to težak izbor? Nije, to nije, mislim, ovaj... meni nije bilo teško, pošto sam ja ovako, mislim, ta, ta, išlo mi, to mi je išlo. Da. Znači, Humor 1 i 2 mi je išlo, to sam uzao kao izborne premete, to mi je dobro išlo. To je išlo. Ono kao kad ti kažu, kao, realno, kao može da bude zajebano. Znaš kad pitaš, kao, šta da uzmem od izbornih? Da, uzmi, kažu, uzmi kao, ono što je najlakše, ja sam uvijek uzimao najlakše predmete. Mm-hmm. Uvijek sam uzimao najlakše predmete, išao sam u životu uvijek linijom manjeg otpora, tako kažu da je najbolje. Jer što se mučiti ako ne moraš? Znate kako kaže ono, kako god sam mogao da, kako kaže ovaj da, Bobu, Bobu u ovim, kako se zove, vrućim vetru, ja kad god sam mogao da sedim, ja nisam stajao, eto. Kaže, i bio sam, no ja nisam duše bio mister Portoroške rivijere. ali imam taj suptilni magnetizam. Ali čekaj, rekao si da ideš linija manjeg otpora, onda si rekao i da, si, da su sociolozi buntovni. Kako to nije jedno, to je suprotni termini? Ne, zavisi kako hoćeš. Znači, može ovako i onako, to je fora. Da, to smo isto učili. Znači, to ti je ta dijalektika. Znači, može jedno i drugo. I na kraju sve zajedno može. Znači, to sve se zajedno uči. Naravno, hemija, fizika, sve je to hemija, dijalektika. Hemija, fizika, učimo hemiju. Kako ostvariti hemiju sa gradivom koju učiš. Uh-huh. Znači, kako da ti se to svidi. To je isto predmet. Hemija, reader i hemija. No. Imamo i taj predmet. Onda imamo ovaj predmet... sad sam malo zaboravio, ali ima dosta. Da. Dobro, fakultet je ipak to. Da, mislim, šalim se ovaj, nemojte. Ako neko gleda ko hoće da upiše sociologiju, prvo, nemoj da upišeš sociologiju, drugo, nemamo taj predmet. A što da ne upiše? Ali, pa to se tako kaže. Znači, aha, uvijek kad si u svoju struku, uvijek kažeš nemoj da upišeš zato što znači... ti je to konkurencija. Mm-hmm. Ali ti kao kažeš iz kao neke vrste dobročinstva, kao nemoj da upišeš, to je teško, sve si misliš da beži bre, nemoj da mi uzimaš leba, malo što je, možda ja slučajno negde završim kao sociolog. Aha, a čime se bave sociolozi? Pa oni se, oni socijalni radnici budu. Aha. Sociolog je socijalni radnik u stvari. To je socijalni radnik koji neće sebi to da prizna. Tako svi ljudi drugi misle, naravno nema veze, sociolog i socijalni radnik. Dobro, evo ti si socijalni slučaj. Da. Znači, evo da kažemo, znači ovom širokom... A radim s tobom. Da, a ja sam socijalni radnik. Da. Ja sam, vidiš. Da. Znači, za široki auditorijum, dakle, ljudi, ne pitajte nikad sociologa da li može da radi kao socijalni radnik, to ga jako nervira. To mu je nešto, mu smeta mu... A da li je socijalista, možda biti? Može da bude. Ako, to je njegova odluka. To je već njegov odluk, ali da, socijalni radnik ne možeš ni da budeš i doćiš. Možeš da smuljaš, ali ne možeš. Da. Znači, tako da nije znači sve što... Ti možeš da budeš socijalni radnik, ti si ti vidi da je to da... Da, mislim, ne znam, ali probaj. Mi možemo, mi nemamo veze sa svim što je socijalno u reči. Stvarno nemamo, znači neki misle, ali nemamo. Dobro, socijalni radnik to je neka široka tema, to je u stvari svaki čovjek koji radi svaki s ljudima. Je, svaki čovjek koji radi je socijalni. Slučaj, crtica radnik. I onda se skloni slova slučaj. Već, baš sam se pogubio. mislim da, da si to i hteo. miksujemo ga, znači nema. Samo vrtimo. Sljedeća tema, zadruga. Svi sociolozi podržavaju zadrugu, zna se. Pa ne, ali to je ono to kad je... se skupe seljaci u zadrugu. E, a ja sam mislio kad je krenula ta prva sezona, još su nabustovali sve to kao Željko Mitrović, ulazi beba koja će tamo da bude do punoletstva i sve to. Žec. I ja sam stvarno, baš ono, skupili smo se... Da, gledali smo ovdje ulazak. Da. Ulaz se skupi jedan televizor. da. To je lepo vreme televizor, bilo. Lepo vreme, skupimo se, gledamo Željka Mitrovića kako leti. I ja sam ozbiljno mislio, znaš, gledajući onako karaktere koji uvodi, ono, znaš, tu kao Lepi Mića, koji kao ulazi onako kao desničar, ili opet ima on malo tu neki ono... Narodski. A? Narodski, ali opet ima neke tu malo, ima neke ono anarhističke, znaš, ono izjave i to. Aha, pa sam mislio, znaš, kao nekako sam stvorio neku teoriju da on, da Željko Mitrović je u stvari jedan veliki mag i da ubacuje, u stvari ne ubacuje ljude, ono... Random. Random ili koji je popularan, ciljeno. Nego baš koji će, ovaj će da... Da politički, ovaj će da, ono, ovu teoriju, ovaj ovu, ovo, ono, znaš, i da će, da, ja sam verovao da će ta zadruga da se pretvori u nešto, ono, kao da će ljudi tu stvarno, da šta, ono... Da diskutuju o politici? Ne, da diskutuju o politici, ali da vidiš kao na jednom primjeru na televiziji, da će ljudi, u stvari, zapravo da se udruže u zadrugu. I da nešto je bilo stvarno. Onih priča, isto sad nemoj ne se setim više, da će dobiju kao neki dnevne, neki, ono, honorar, šta već, koji će tamo moći da troše, ali da imaju i ono kockarnicu, da mogu da kradu jedni od drugih, mislim sve to kao ono. Kao mini društvo neko. Da, mini, i onda sam bio iz fazona, ok, možda ovo rezultira time da se oni svi zapravo udruže u tu zadrugu, da je Željko Mitrović u stvari jedan ono, tak, dobar čovjek koji želi da nam pokaže da možemo svi da se udružimo i da lepo živimo. Međutim,
taj koncept. A zamisli on stvarno za to. Mrka kapa. Otpoj, brzo je otpoj taj koncept. To je malo, znaš, da navuče ove te koje nisu gledali, da se navuku da gledaju. Da, da, ti kad gledaš zadrugu dva puta, to on man treći put gledaš. I onda kažeš, ma ne, ja to ne gledam, mislim, ja to više ovako sociološki, mene to uopšte ne zanima što je ovo pljunulo, ovo što je ispod Jorgan planine radio, me to uopšte ne zanima. Nikakve veze nema, ono. Tako da, da, zadruga, mislim, ima zadruga i parovi, sad su ovi, to su da, neki konkurentni reality formati. Meni se čini da u principu to postalo kao jedan beskonačni, kako kažem, beskonačna predstava koja je live scenario gde ti imaš neke uloge i u principu tu, ali možeš i njih da menjaš tokom vremena šta si i kakav si. I to je kao ljudima zanimljivo, kao što je zanimljivo da gledaš film ili seriju ili da čitaš knjigu, zapravo ljudi vole priče. Da. A kakve god priča, pogotovo ako on ima tu mrvicu kao stvarnosti, to je daleko od stvarnosti tamo, zato što je sve montaža opet, sve tu opet režirano. Od režije, od toga koju će kameru da ti izabere, je, znači da već nije stvarnost, ali je zanimljivo ovako, zato što to, ono, gledaš situacije razne. Sad normalno ima i negativnih i pozitivnih strana kao i bilo što drugo što ima kao koje god format na televiziji pa možda te zavede, možda ti oduzme puno vremena ili da uvrtiš neke ideje u glavu koje nisu dobre, a bože moj, to je rizik sa svim stvarima. Ja. Ono, brate, ja tako nekad uvatim da gledam normalno kao jedan sociolog, moraš da gledaš sve. Mora, znači to je isto pod ugovorom. Mora da se gleda 5 sati televizija dnevno ili da se na nedeljnom nivou nadoknadi ako nisi stigao. Da, znači ono dobro, preteren, to je bilo pred Bolonje, bilo pred sati. Aha, Bolonje smanjili pa možeš ono... 2,5 sata, to je 2,5, to je znači 20, to je 2,5 sata dnevno moraš da gledaš ili nedeljno se to prebaci. No, ne znam koliko, ja mislim socijalizam, ali ne, ima neka kvota koja mora da se ispuni. Ima, to je ta kvota i onda ti tamo dobiješ pečat, rekao si, oni ti ispituju šta si gledao, otprilike ti to propitaju, ti ono lupiti pečat i to na godišnji, ovo se overava. I ako ne overiš na 5 godina izgubiš licencu da budeš sociolog, da nastupaš javno i tako. Jel može stvarno se gledati to sa neke ono, sociološke, meni to deluje ta zadruga, ti reality show kao neki onako mini eksperiment možda. Da, i to nema potrebe da budeš sociolog u principu, nema, ono, kao svako može to da gleda i iz tog ugla da se zanima. Meni je stvarno interesantno kad se gleda ta zadruga, na primjer, to sam nešto uzeo da gledam, jer sam bio u prilici da gledam malo TV i onda ja volim svašta da gledam na TV-u i gledao sam i zadrugu. I onda ono, tu se stvarno dešavaju razne stvari, razne situacije i različite ono, ljudska ponašanja. I ono, mislim, ti zapravo zašto ljudi to gledaju? Zato što sebe pronalaze u određenim tim likovima, situacijama i za to se vezuje, zato što ti uspešno svaki priča leži u tome da se čovjek sa tim poistoveti. I onda tako i sa realitim, znači ti se poistovećuješ sa određenim ljudima. A šta misliš o tome? Ima jedan deo ljudi koji na to, u stvari glavni argument im je da to nisu normalni ljudi koji su tu, to jest da su da to nisu neki... reprezentativni. Da, inače su normalni, samo ludaki uzeli na ulici, inače sve normalno. Da, ne upotrebim termin koji oni upotrebljavaju, ali... Da. Šta misliš o tome? Pazi, to je meni, zanimljivo mi je dosta, zato što s jedne strane tamo stvarno pojavljaju ljudi koji imaju, sami pričaju o tome, da imaju, od toga da imaju problema kao, ono, lupom, piju terapiju za ne znam šta već. Znači sada ne ulazim u to, znači imaju neki problem. Imaju šifru. Šifru, ne znam, znači to je sad ono, imam ja neke šifre tu, mislim tu, sociološke šifre, naravno, ali to sad nećemo o tome. Šalim se naravno, ali definitivno da imaš kao ljude koji tamo imaju neke probleme. Imamo ih i mi, a pogotovo tamo kad dođeš sve se to intenzivira, ali meni je fenomen kako ti ljudi uspevaju tim uslovima da opstanu toliko dugo i da ne polude skroz. Da. Ja ne mogu sebe da zamislim u toj situaciji zatvorenosti u tolikom vremenskom periodu takim intenzitetom da si stalno u nekoj frci, svađi, raspravi, da moraš da se dokažeš tako da bi ostao, da budeš zanimljiv. Znači, to je jako teško sa ljudima koje ne znaš ili ih vremenom upoznaš, ali sve zajedno. Ali dobro, ti si introvertna ličnost možda zbog toga. Da, točno, ja sam introvert. Ne, ali svakako mislim da je to dosta naporno, tako da oni očigledno da su dovoljno psihički jaki da to podnesu. Sad kako oni kad izađu iz toga, lupo lepi Mića, brate, on tamo cepa 6 godina, da. On je postao reality. Pa ako ne i više, ne znam, on je on u svemu. Bio, pa nešto malo pauze, ali on je čovjek reality mu je posao, on ode tamo i to radi, ko što ode ljudi naši odu na brod, pa ostanu 6 mjeseci,
ono ostane isto tako i duže i to je to, znaš. Tako da to je jako zanimljivo. S jedne strane imaš kao ljude koji imaju probleme i koji se tamo intenziviraju i kao stvarno imaš situacije neke, s druge strane ostanu dovoljno kao da mogu tu da psihički teška priča u svakom slučaju za njih tamo. Mm. I oni jesu tamo isto ono radnici. Znači, ljudi su zaradili, ono, sad koje su sume, ja ne znam, a boga mi i oni zarađuju to, mislim, da. Imaju oni posljedice po sebe, verovatno. Tako da je to sve zajedno jedan fenomen, teška priča. To je da ljudima sad ovako opet bacam, ono, znaš, mislim, da ljudima stvarno fali razumevanje. Mm. Znači, kao, jako je dobro da ti se postaviš tako da imaš mogućnost da se postaviš u drugačije perspektive. Da prepostaviš kako je to kad si ne znam šta. Da. I da razumeš. Znači, jedno je to opravdavanje, neki postupci nisu za opravdavanje, ali štete drugim ljudima. I onda tu neka granica mora da se povuče kad radiš nešto što šteti drugome, to nije u redu. Ali ovaj, treba se truditi da razumeš što više stvari. Kad sve, što više stvari razumeš, onda ti je mnogo lakše i onda gubiš tu vrstu nervoze, frustriranosti, jer shvataš da je to tako zato što je on tamo i onda gubiš taj moment kao... Joj, on je, znaš, a ja sam, znaš. Nego trebaš da shvatiš da svaku određenu situaciju može da bude šta god i da mi isto možemo da se desi. Da može da ti se desi. Može da ti se desi, što kažu, svako može da bude ubica, lupa mi, šta god. Da. Znači, nikad ne znaš situacija koja te napravi, da. Ti trebaš da se trudiš da je sprečiš, ali moraš da razumeš, tako da eto, to je ovako, ono... Ne znam, meni je Pop jedan rekao kad... Pop, Lado Zečić. Na nekoj druge godine osnovne, druge godine, drugi razred osnovne, kad smo bili na ekskurziji pa su nas vodili po onim manastirima i onda nam je Pop rekao da je mu se javio Bog i da mu je rekao da je televizija đavo, u stvari zašto bi inače imali one antene kao... Ima smisla, ne mogu da kažem. Kao rogovi. Ima, znaš, a šta sad kad nema antenu? Da? Rušio se đavo, pa digitalizovao se. Da, digitalni anđeo. Kako je to bila jaka priča, digitalni anđeo, se sećate? Je... Žig zveri. I... To je bilo popularno pre ono 10-15 godina, ne znam više ni koliko ima. Pa ono kao, svi ćemo da postanemo ono... Kako šta se zove? Knjige? To je bila emisija kao, to je bilo dokumentarni film. Ono je digitalno tvrđava. Ne, to je drugo. Ovo je bilo kao dokumentarni film, Žig zveri je priča, ono kao svi ćemo mi... Postati, znaš, ono, svi ćemo dobiti bar kodove i onda ono, kao nema ništa, sve je ovdje upisano, nemaš svoje podatke ovako na papiru to, nego sve ovako, svi će svuda znati, to je đavo 666, ne znam. Pa dobro, mislim, to će da se desi, bro. Ne, desit će se sve ovo. Ako se nije desi, da, da, mislim, ono, tipa, brate, u Skandinaviji, koliko sam čuo, ono, ne možeš da koristiš cash, ono, teško ćeš cash iskoristiti, ono, svuda samo kartice. Kinezi isto kažu da dosta, mislim imaju kažu da oni koriko cash ne koriste, ono WeChat, WePay i to, samo tu plaće. Znaš šta, to mene brine, baš smo pričali kao gde društvo može da završi, kako može društvo neko da završi i kao jedan mogu si... Kao društvo ili kao čovečanstvo mislim? Čovečanstvo. Skroz je realna situacija da se desi ta neka vrsta tehnofašizma. Gde ti imaš kao, to je ta jedna, da se vratimo na početak priče, cyberpunk. Aha. Jedna od tih žanrova, Vaporwave je sa njim povezan, to je ono kao predstava budućnosti u kome je sve digitalizovano, korporativno i ne znam šta, tako da je taj tehnofašizam se negde može povezati sa tim, znaš kao imaš ogromne korporacije, visoke zgrade, ne znam, sve je pod budnim okom kamera i ti si u tom jedan mali šraf u kome ne možeš ništa i kao postoje ono opet neke klase ili kako god da ih nazovemo i kao koje rukovode svim mogućim i kao meni je skroz realno da zamislim da je jedan od scenarija razvitka je moguće da ide u tom smeru, mislim naravno u svakom trenutku ti imaš više scenarija koji su mogući, ali kao znaš ono ko nema ono 5% ima ono vodnih ono izvora sa prirodnom sa pijaćom vodom i kao to kontroliše ne znam njih 100 i kao ti si tu ono mučiš se, mislim ima filmova distopijski to je ono, a uvek su ti filmi kao kad se sad rekao te visoke zgrade nemačke svetlo ono, a uvek se radnja kreće dole na dnu nekom gde ono kao u srednjem veku ono su
govna i pacovi. To, to, to. Da, inače radio sam na takvom filmu pre godinu dana, snimali smo u blokovima. Stvarno, koji? To je američki film, još nije izašao. Aha. Potpisao sam one NDA, ne znam da smo ja pričao. Ne smiješ, ti si pod ugovorom, stvarno. Dobro, ti nisi ništa rekao detalje, šta? Uje, ovo samo da ne, ne čuje, ono, ja... A da, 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 to je ono, to je taj, taj neki kao cyberpunk, ono, i neonska svetla i ne znam šta, i kao sve na kineskom. Da, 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 da. Kao ne, nije slučaj, to je, da, japanski, kineski, ne bi to, to su pisma ta. Da, da, da. Tako da to je, zezno to ako se desi, ali skroz je realno. I ono isto plaćaš se kao imaš kredite. Kao. Da, da. Na, meni je posljednja koju sam gledao, mislim nešto gledao, ona, kako se biš zove, Altered Carbon. Da, to je serija ona. Serija, da. E, nisam gledao. E, taj fazon. Mada ja nisam neki pretereni ljubitelj, mada kao okej. Okay, distopija, pa, ti da, više voliš utopije. Da, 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 ne, ja iskreno obožavam distopije. Znači, filmuo sam ono gutao kad sam skontao za to. Ovaj, kao ono, entuzijasta da. I to ono, Blade Runner lupom, da, šta god. Da, da. A misliš da, dobro, to je jedan od scenarija, koji su drugi neki? Filmova? Ne, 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 filmova, nego scenarija kako će završimo. Pa, mislim, jedan je sigurno da ćemo da se pa ono pa da, možda bude misliš to. Misliš da ima šanse da se nekta, nekad, negde u svetu pojavi nešto kao što je bilo Sovjetska Rusija? Pa to je sad dosta tu kompleksno pitanje. Naravno, uvijek kad dođe do pitanja ono, komunizma, to je kompleksno pitanje. Pa naravno da je moguće, pazi, sve što je ljudsko nije nam strano, znači sve je moguće da se desi, samo zavisi pod kojim okolnostima. Sad, Sovjetska Rusija je imala... To je onako jedan neki prelazni oblik koji nije daleko od komunizma. Da. U tom smislu u kome se podrazumeva komunizam kao besklasno društvo koje jasno, su izbrisane razlike koje imaš kao niko nema neko, nema grupa ljudi koja rukovodi bilo čime. Ali ovaj, moguće kao na globalnom nivou, cela poenta je što je verovatno iz našeg iskustva koje imamo istorijskog da kao ne može da se desi u jednoj državi da to tako bude i da traje ne znam koliko, da. Nego da mora bude globalno. Kao da, taj da, tehnofašizam pa manje više, iako nemaju veze, ali kažem svaki taj, kao što sad kapitalizam neke kako ga god zovu, neoliberalizam, što god, opet je globalno. Znači imaš jedan globalni sistem pa imaš u okviru njega neke pod... To je sad zanimljivo što kapitalizam kao ekonomski sistem može da uvuče u sebe sve. Zato je on kao u nekom smislu idealan jer kao sve u sebe uvlači i sve može da napravi da ide na, na, na svoju vodenicu. Komunizam podrazumava drugačiji neki proces koji opet je mogući, ali mislim realno, ja ne znam što ne bi mogao da bude. Sad samo je pitanje kad. Ljudi su skloni tome da sve gledaju u okviru svog životnog veka. To je jako zeznuto, zato što jedan ti je život pa ti želiš da ga iskoristiš, da to sve se desi i da sve bude super za, za svog života, da. Što je nemoguće za dosta stvari. Ali izgledano iz perspektive, kao što ni ovaj svet, neko društveni poredak ne traje, ne znam koliko, kapitalizam traje, nebitno sad kako ga ko određuje, to je vekova nekoliko, u maksimalno, ako neko kaže da je krenuo opet 3 veka, 4, to je po nekoj, ali šta, 200 godina. Da. Znači to nije ništa, šta je to naspram da. Neke večnosti, a pogotovo čovečanstva i njegov razvoj, tako da ko zna šta će da bude, za, ako, na, ako je viga, ako, ako, ako uspemo da se izborimo sa, sa tim nekim ekološkim stvarima, sa prirodom, ako, ako tu ono, ne zeznemo baš do kraja... Onda možda. Da, onda možda, znaš. I, i, a i opet je to, ako zeznemo prirodu, a skontamo da smo zeznali, da, možda onda. Bude jedno i drugo. Znači možda ode u neku, neki ekstrem, u kontrolu, u stvaranje toga, a pogotovo ako se izde iz ovog društva, da kažu njih desetore, oni, mi smo sad uzeli ovo, sad ćemo mi vama da kontrolišemo pristup dvodi, na osnovnim stvarima. A možda da bude i na drugu stranu. To bi bilo nešto što bi se moglo nazvati komunizam. Shvatimo koje ljudi ustrali smo, sad moramo solidarno, svi zajedno da se snalazimo. Da. To je sad pitanje e, možda. Ali to je pitanje ono kao, je da li čovjek, da li na glavu, koliko ima ljudi na svetu? Znači, 80 da li, miliona sigurno. Da li kod svakog pojedinca možeš da se razvije ta svest o tome da treba da budemo e, solidarni? E, to je to, da. Ali ta svest mora da ide nekako i iz pojedinca, ne znam da li pa, to... Pa, ali sad, to je to, imaš dva ekstrema, da. Znači ili ćeš da neko ljudi, ili neka grupa ljudi što god kontroliše tvrdo ove ostale, da. Ili ćeš da se nekako uz Edukuješ ljudima i... izrodi sama ta, to da neka pa reda to ćeš teško, da se vidi, ali to kaže da li je to, to se ne moguće, kod nekih može, a neki moraju na goli otok. Da, neki pa, moraju malo, to ti kaže, da se ladnu malo, moraju malo da se ladnu. Kažu ljudska prava su za ljude, a ne za reakciju. Zaista je dobro pitanje da li čovjek može da nauči i da shvati da primjerom ili, za, ili mora da neko da dođe da mu kaže. To je to, to je to sad i pitanje. I onda, da li ti onda dođeš u pitanje to ako neko dođe ti kaže
Da li ćeš ti da prihvatiš to ili iz inata nećeš to? E, da. Dobro, dobro pitanje na koji odgovor daju različiti način, iz toga zapravo i idu različite političke ono, orijentacije, baš iz tih pitanja. Na koji način ćeš ti da vodiš čovečanstvo i na koji način treba da se vodi čovečanstvo u neki bolji svet, ono. Jer mislim, ne znam, da ima manje ljudi, pa i ajde, možda bi to nešto i moglo se... Da nas je 20-30, pa kao... Da nas je 20-30, lako bi smo, a ne bi se ni za to, evo ti gledaj zavrugo. Ja mislim da, isti. Sve zavisi kako postaviš stvari. Ako dobro se postave stvari, tu ne postoji ograničenje u broju ljudi da to dobro funkcioniš. Normalno uvijek je teže sa... Ali u principu smatram da bi jako bilo dobro kad bi na kraju težili toj neki kažu utopija, za mene je to zapravo stvarno mislim da je mogućnost koja je realna u nekom trenutku, da mi nemamo nikakve vrste represivnih ono, organa, institucije i svega koji će sad nama govoriti nešto, nego treba mi svi sami negde da razumemo stvari kako funkcionišu i da radimo za dobrobit zajednice. Da, sad, tu je pitanje to. Neko kaže, ok, mi smo sebična bića i nama treba neki zakoni koji će nam govoriti, ja ću da uredim to, ako to ide iz toga neka kazna, ja ću to da uredim tako da ne bi dobio kaznu. Mm. Znaš, mislim da ne mora tako da bude. Mislim da čovjek može da ima svijest na to nivou i neki istorijski primjeri pokazuju to dobro u ograničenom smislu, ali znači da je moguće da ti možda imaš svijest o tome da je nešto pogrešno, nešto dobro, da je ovo dobro za zajednicu, pa na osnovu toga da radiš. Ali to je sad ovaj... Ali da li su ljudi, da li je za to potrebno neki... Bukvalno da li smo evolutivno spremni za to, jer neko meni taj čovjek ono, deluje kao neko možda nadbiće odnosno na nekog prosječnog čovjeka sad, jer pa mislim dobro, da ti si toliko svestan možda će ovo veštačke inteligencije veštačke inteligencije to je to. Može, njima je sve jedno, čekaj onda nije ali bitno ali isto da... veštačka inteligencija nema kako se zove, empatiju. Može da ima empatiju ako je to racionalno. Ono je zapravo, ako ja razumem dobro, veštačka inteligencija podrazumeva to racionalno, logičko razmišljanje na osnovu koga ti možda imaš empatiju ako je to korisno, valjda. Pa, ali u čemu korisno? To je pitanje. To, empatiju prema nama ne. Za ljude ne, ali ako za je, njih lupam same... sad, ako veštačka inteligencija u milisekundi u kojoj nas stane da. I shvati sve na svetu šta se dešava, shvati da smo mi problem, jeli... Ako ljudi, je, da. Znaš, ili ako je lupam sad, ako radi, programiran da radi u korist čovečanstva da. I shvati da smo premašili ono... resurse, da nema dovoljno resursa i da mora da se prepolovi ono, ljudska rasa. I onda odluči, ustanovi kriterijume po kojem, mislim, ni to nije... Ali to ti jeste, ali mislim, to je sad kako hladno, oni kako odluče racionalno. U principu nije problem populacija. Znači, nas ima, gledajte, na primjer to, kao nas ima, zapravo ceo stvar je o tome što ima i resursa, ima i dovoljno mesta. Samo se oni ne koriste racionalno. Da, resursi, kao priča se o tome kako je ovaj sistem odličan, jer on racionalno alocira resurse, kako oni kažu, tržište postoji koji ima ponuda, pa tražnja, i ono se reguliše, ali to zapravo nije istina, zato što na tržište ne izlaze svi iz jednake šansi da. I stalno imaš kombinacije, korporacije, monopole i šta god, koji onda te resurse uzimaju i onda se oni neracionalno troše, pa ti uzimaš na dnevnom nivou, bacaš tone hrane, da, imaš, imaš, gladni, imaš hiljade kvadrata neiskorišćenog prostora ili stanova koji nisu naseljeni i onda tebi dođe, jer je sulud sistem u kojem onda dođe i onda tebi seljava tamo nekog jer kao nije platio šatro ne znam šta, a u stvari je to samo sudski proces i onda tebi iseli nekog sa malim primanjima, razumeš, baci ga na ulicu. Da. To je kao taj jebi sistem. Ga tako i zakon. Da, kažu. I onda kažu da je racionalan sistem. Racionalan je možda u smislu stvaranja profite i da sve što se radi, se radi u tom smeru, u tom smislu jeste. Pa to, cilj, znači racional, samo je cilj. Cilj je racionalan i svi deluju ka tome. Ali iz pozicije kao čovečanskog, čovečnog, baš i nije. Pa to. E, to je sad ono... A misliš da bi možda ljudi imali, mislim, ako bi... Definitivno bi bilo bolje kad bi ljudi imali svest o tome da rade za dobrobit zajednice, čovečanstva na nekom većem, na nekom višem nivou, ali misliš da možda to što si rekao da je nama realno životni vek kratak i da mi nemamo vremena da ubiramo plodove tog na te žrtvovanja i ne znam čega. Da misliš da ljudi žive po 200 godina, misliš da bi bilo bolje ili... E, pa ne znam, možda. Ili bi se, brate, smore... Ili bi onda bili... Ma da, kao neću nikad ništa radim sve, ja bi tako radio. Znam da 200 godina ne bi žurio uopšte. To je to. I ovako kad znam da imam još jedan dan nešto... Taman. Šta, odloženo ko položeno? Odloženo ko položeno. Tako da, zavisi od čoveka.
Mislim da, čovjeka, zavisi od čovjeka do čovjeka. Zavisi od čovjeka do čovjeka. To koristim u svakoj emisiji, je to zaključak. Zavisi od čovjeka. Ali da bismo ostali na ovo, mislim da ovo pre toga što si pričao, da, mislim da bi možda bio savršen zaključak. Da ne širimo i da ne idemo u ono, aha, u kosmos, aha, i ono. E, mislim, da se ne raspršimo ovdje previše, aha, mislim da smo... Da si jako dobro zaključio sad ovo, ajde, pa, ako Bog da, pa da možda da ovaj... A ono što smo pričali o kako se zove, što su jako šire teme, možemo i nekoj drugoj emisiji da... Da. Ma sve ovo zapravo što smo sad ovo posljednje pričali, toliko je široko da zapravo kad god kreneš nećeš reći, možda izvučeš kratku poentu, ali je ta poenta mnogo kratka i zapravo je ništa, jer mora mnogo da se priča, a život je kratak od tih 80 godina, da će Bog, da je 200, ljudi bi mnogo više pričali. Znate ono Gospodaru prstenu i onda oni entovi, kako da, se zove? Da. Njima se ne žuri. On je polako. Laganice, jebi ga, on možda živi, a tebi se žuri onaj mali, da, razumeš, sa onim nogicama, mali hobbit, dok on pređe davno do Mordora, vrate, žuri mu se, ne može, a prsten ga vuče, ta pohle, pa eto. Ove, pa hvala ti, Rade, na ovoj divnoj priči. Eto, hvala vama na ovoj ukazanoj prilici da pričamo o stvarima kojima pričamo u no kafani. Pa da, da. Kafana više ne postoji, ali bože moj. Dobro, možemo pričamo ovdje. Od kad su ovaj, kako se zove, restituciju uveli. Ej, pa jeste, čovječe, su uzeli restitucijom. Da. Ja sam malo tamo, pa nisam tu sad kad sam u kraju. Tašmajdan je bila posljednje utočište naše. Posljednji bojem više se ne rađa, zbog restitucije. Pa dobro, šta znam, ajde, to je opet pitanje, da li je to okej ili nije, ali nećemo sad o tome. Dobro, nećemo. Nećemo, nemoj da vadim ono reakcija, nemoj ako si reakcija, da nemoj da leke da zovemo sad ovdje. Više krunu da ti je... Da. Ništa, dobre, hvala ti, Radiš. Hvala vama, momci. Hvala svima našim subscriberima, slušalcima, patronima. Materijim. Samo tako nastavite. Samo i, jako. Samo jako i klič, nove pobjede. Samo gas. Vidimo se sljedeće nedelje. Ćao.